daju. Zastani Srbijo, ruke čvrsto spojene, jaja lete gde je parlament nekad stajao. Od Kragujevca do noći Apatina, tihe bdenja viču dosta vaših laži. Knjige zakona naslagane kao barikade, bija gleda parade majki. Obojena revolucija, ne naš sopstveni dizajn. Rudari marširaju gde je SNS nekad večerao. 276 gradova kuca kao jedno srce. Janan i Bruj bruje gde su ulične svetlike nestale. Ovo nije sve da sete, na Vovojo je naš novi početak. Šutnite talog nazad odakle ste počeli. Ko nas zavadi? SNS! Ko laže? Vučić!